Sam kriva što ono obezbede parking za pevaljku. Parking za pevaljku. Poznato je da gde god se pojavi, Rada Manojlovića zazove veliku pažnju. Tako je bilo i ovog puta. Ostanite u Zala VIP i saznajte u kakvom smo to izdanju sreli zgodnu pevačicu. Pevačica Rada Manojlović je i ovog puta izazvala veliku pažnju kada se pojavila na snimanju jedne emisije. Standardno je kasnila, ali joj na tome više niko ne zamera. Kada je pronašla savršeno mesto za parking, razmišljala je dugo kako da izađe iz auta. I pre nego što je ispozirala brojnim pripadnicima sedme sile, Rada je odlučila da poslednje pripreme za emisiju obavi upravo u automobilu, ne mareći za to što oko nje sevaju blicevi. Kada je shvatila da svoju kosu ne može da ukroti, pobunila se, a onda je nesvesno našoj kameri pokazala jedan od svojih najboljih atributa. Rado, ajde, ispozirajmo! Ja moram kod frizerke, brate! Nakon spektakla koji je priredila svojom pojavom, Rada je oglasila kraj, a imala je i šta da doda. Oružje dole, svi! Ajmo, oružje dole! Svi dole! Prekini, isprazni. Ej, ja nisam kriva što ono obezbede parking za pevaljku. Parking za pevaljku. Gledali ste Alo VIP. Sa novom pričom vas čekamo već sutra u 20 časova. Doviđenja.